Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video u kojem ćemo da vam saopštimo da se naš YouTube kanal upravo pretvore u make-up kanal. Šalimo se naravno. Ćao svima. Ovaj video će biti, šta će biti? Ovo će biti make-up, stanite, upavljam nešto. Make-up tutorial, ali na Nenadu. Tako je. Da znate, samo što ja moram ovako da naglasim, boje koje ću koristiti, naravno, nemojte vi da koristite. I nemojte me hejtovati, zato što je ovo samo nekako prikazivanje kako zivam mene šminka po tutoriala, ali ja se ne šminkam. Da, ali ja stvarno neću koristiti svakodnevne boje koje ja koristim, jer ćete na ovom drugom kanalu moći da mi gledate lepim bojama. Šalim se. Nemojte komentirati uglavnom boje koje će on imati i ovo nije make-up tutorial kako vi da se našmikite, već kako će njega da našmikam da ga upropastim. Ne, brate, mora biti lepo, neću više me upropaštavaš. Biće lepo, ali će biti ružne boje. Tako da, hajde da pređemo na video. Prvo, pošto, prvo ću da mu stavim puder. Inače, ja koristim puder zato što ja koristim mešavini sa BB kremom. Ali ću njemu sada puder. Znači kako se boji. Zato što će nada bude malo tamnije boje. Znači, koliko će mi trebati za skinu? Ajde, molim te, znači nemoj da praviš te grimase, jer će te utmiš lažiti. A boli! Ne može da boli. Da, molim vas, znači kad stavite puder, lepo ga razmažite, gledaj prema meni, dečače. Znači, razmažite kada bude to sve tako, sve super. Pa sam jebno lep, u stvari. Zatim stavljamo korektor. Ne sad da počnem da koristim puder. Ja sad njemu neću puno korektora. Aaaa, Garica! Smiri se. Aaaa, Garica! Tiše. Ja njemu treba da stavim puder za setovanje, ali... Ali izgledam veštački. Puder, moj puder je malo prerepresovan. Brate, koliko si mi pudera već stavila? Pa ovo je bio korektorni puder. Ajde. I uglavnom sve to tako lepo se stavi. Ne sad ne dužim priču. Ja odmah prelazim na oči. Što se očiju tiče, sam da radim neku paletu. Ovako, prvo ću uzeti četkicu, samo da je nađem. Kako ću naneti senku i naneću mu recimo neku zlatkastu boju. Zlatkastu? Da. Gde to ide? Na oči. Ne možem što da mi ne steriš oči. Pozdje su se kao Jeffrey Star. Bojama, znači stavljamo tu kakastu boju. Zatim prelazimo na neku drugu paletu. Ovo je neka onako bronzano zlatna boja. I stavljam je samo u ugao. Neku, recimo, rozu boju na sve to. Pa daj, što me sad uništavaš? Ne uništavam te, super su ti boje. Uvijek kad ti boboljica na nosu. I onda ovo stavljamo opet po cijelom kapku. Nadam se da ću da se izblenda, ali polako, jer današnje devojke ni ne izblendaju senku, tako da polako. Gledam kao cirkusu. Ne, uzet ću crvenu, uzet ću neku bordo crvenkastu boju. Gde sad to ide? Da, stavim. I to se sve blende i to što se oči utiče, mi smo za šalice nismo trebali liner izvući. Znaš što nije a-liner, nego eyeliner. Eyeliner. Prednja kamera. Ajde, žmuri. I sad to tako uglavnom se... Ne radi joj žmurati, brate! I ništa, žmurati sam rekao. Žmurat ću. E sad, prelazimo na eyeliner. Što se eyelinera tiče, ja sad stvarno ne znam da izličim drugim osobama, tako će ovo stvarno da bude fenomenalno. Oh no! Ali ne smiješ da ono radiš sa očima. Ne!
spring make-up tutorial. Zažmoj. Šta ti je radio? Da se ne preslika, nemoj da se ne preslika, ne otvaraj oči. Da se ne bi slučajno preslikala. Ovo je fenomenalno. E, sad sam ovo skroz ubrpastila. Dobra! Ne otvaraj oči. I sad prelazimo na obrve. Znaš da u našim obrvama žive... U trepavicama žive ovi... Crvi, rekao sam ti, da. Da. Počet ćemo s obrvom, ja neću odnemu olovku odmah stavljam, zato što nije mi sigurna olovka za njegove debele obrve, da. Nemoj mi obrve, aj nemoj molim te obrve. Lepe će biti. A nemoj, zašto to ne mogu nikad da skinem. Jasno, ovo je šeka, aj neću... Ja ovo neću izbaciti, neću. Naravno, ništa bez... Ne mi bronzer, znači bez bronzera tako... Šta je sad to? To je ovo. Ništa, da... Dobina, mačko. Sve i stak! Opa, naranđa. Da li ti hoćeš da ja izgledam kao klovan ili da se nekom svidi tvoje šminkanje? Topio. Sad si ja. Trepavice, mislim, maskaru ću na kraju zato što bih želela sada usta da uradim. Pošto današnje devojke crtaju liniju, naravno, preko svojih usana, ja to neću da uradim jer ja nisam današnje devojke, ja sam jučerašnje devojke. Ništa bez maskare. Ne, molim te, ne, to ne znam da skinem, molim ti, ovako mi su mi dugački trepavice, ne, molim te. Pa dole gledaš, ne govore. A! To je oko? Pa moram na donje, gore gledaj. A! Ali je strašilo. Ovo je bio make-up tutorial na kojem je Zija pokazivala kako ona mene šminka, iako me nikada ne šminka, ali sljedeći ili neki od narednih videa bit će make-up tutorial kako ću ja nju da našminkam. I... ne, nije to. I uglavnom, ako vam se svidio video, like, share, subscribe, ali ovo nije to. Pazite sad, daj mi jednu maramicu. To bi bilo to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!